poginulo još 56 osoba. Broj zaraženih naglo počeo rasti. Više od 50.000 osoba oboljeli ih. Bolest je pronašla svoj put. Umrlo više od 100.000. Četvrti smrtni slučaj. Komplikacije je umrlo više od 6.500 osoba. 213 novozaraženih osoba preminulo. Smrtnost sada prelazi 3,5%. 57 osoba preminulo. 69 osoba. 57 žrtava. Tri puta više smrtnih slučajeva. Vlast ipak lagala o broju umrlih. 19.602 smrtna slučaja. Broj umrlih nedavno je naglo porastao. Pritisak na zdravstveni sistem ne popušta. Stotine ljudi umrlo. Brojanje mrtvih postalo je dio svakodnevnice. Pozdrav, dobri moji teoretičari logike. Nadam se da ste dobro, da uživate, da ste emotivno, što bi se reklo, na visokom nivou. Danas imamo da ispričamo jednu jako važnu stvar. Ovo je možda najvažnija stvar po nas za koju trebamo da se izborimo nekako u ovoj godini. Radi se o prikrivenoj cenzuri slobode govora. Ponavljam, dok god ljudi ne budu shvatili da političari nisu tu da brinu o nama, već o interesima korporacija i krupnog kapitala, mi nećemo početi da shvatamo šta znače teorije logike i šta znače prikrivene radnje. Iako sam više umoran od ponavljanja imena gospodina Donalda Trumpa, jednostavno ne mogu a da ga ne spomenem, jer je upravo on pokrenuo ovaj zakon. Znajući da iza sebe ima 75 miliona glasača koji pritom nisu ovi globalisti, ali niko ne čita između redova. Zato što stvaramo idole. Jer ako je to rekao Donald G. Trump, to mora da bude tačno. Donald J. Trump, izvinjavam se, J. Kad bi znao malo... A Biden, verovali ili ne, kao i sve što se tiče krupnog kapitala, nastavlja politiku Donalda J. Trumpa po tom pitanju. Jer između ostalog Donald J. Trump ispostavljen zbog takvih skrivenih zakona o kojima niko ne razmišlja. Šta znači sekcija 230? Sada ćete shvatiti o čemu se tu radi. Smrt na televiziji, smrt u novinama, smrt je i na radiju, smrt je među nama. Smrt sa televizije, silazi u domove, virus sad je došao i sve će da nas pobije. Zabrinuti stručnjaci, sad pale i žare, bežite od dece, da sačuvate stare. Smrt je i na livadi, u šumici i reci, u školu i detinstvo. Dakle, to je zakon koji je Amerika uvela 96. godine. Dakle, to je 10 godina pre pojave YouTube-a, znači na samom nastanku interneta. Koji je internet stranicama, platformama i svemu što se nalazi na internetu dao slobodu da ne snose nikakve legalne posljedice na ono što ljudi objavljuju. Ili vam u prevodu, mi kao YouTube, mi ne možemo da odgovaramo za svaki video koji se podigne na internet. Tako. E, američka elita, u saglasnosti sa korporacijama, kojima ne odgovara što ljudi polako koriste taj napredak tehnologije koji se zove internet i konačno mogu da istražuju mnogo brže nego što su nekada mogli kad su morali da odu u biblioteku ili u arhivu nekih novina da traže. Zamislite koliko je bilo teško to pronaći. Danas je to sve na tri klika. Danas kada je došlo to vreme, eliti, ako tako mogu, manje više neću tako da ih zovem, nego ovim našim oligarsima, više ne odgovara da se ljudi bude i da kače svoja razmišljanja o teorijama logike. I hoće da promene taj zakon. Verovali ili ne, to je pokrenuo Donald Trump. Pod navodnicima, zato što njega cenzurišu. Zamislite sada ovo. Dakle, njega cenzurišu i on želi da promeni akt koji njega štiti. Jer on ne može da tuži socijalnu mrežu zato što su mu obrisali komentar. Možete da zamislite koliko Donalda zabole ona stvar što su mu obrisali komentar kad ima milijarde. Ima golf terene, bazene i ima 80 godina.
Zamislite koliko njega to briga. Međutim, šta je on nama uvalio? Uvalio nam je to da ga Biden podržao. Rekao je, bravo, podržavam taj Donaldov predlog. I šta ako se promeni sekcija 230, koja glasi da vlade država, a verujte da ćemo mi to iskopirati. Pazite koliko je ovo jako važno. Dakle, ako Amerikanci uvedu zakon generalni, Evropa ga je već polu uvela, a mi ćemo ga uvesti. Šta to znači? Dakle, ja okačem video na YouTube. I taj video po teorijama logike, sami znate o čemu pričamo, nije u saglasnosti sa Wikipedijom. I tiče se, na primjer, neke korporacije. Razglabamo o tome da je finansijski sistem prevara ili da je farmacija možda uradila neku podlu radnju, zar ne? Paf, idemo, tužba, dokaži. Kako da dokaže? Samo razmislite. Ja imam to, na primjer, u svom videosnimku. Ali neko dođe i obriše taj sajt. Što se često dešava. Sećate se šta je skoro uradila Greta. To je za video za sebe. Dakle, taj članak više ne postoji i ti nemaš dokaz. Drugo, kako ću ja da idem na sud sa tako moćnim ljudima? I sve je ovo pod izgovorom zbog internet kriminala, jel te? Zbog, ne znam, pedofilije, zbog kriminala, što je normalno što se i danas skida. Tako? Što se i danas skida. Mislim, kada ste videli neki video na YouTube-u na tu temu, to je sve obrisano. Zar ne? Dakle, smisao ovog prikrivenog udarca o promeni sekcije 230 nije to što već funkcioniše, nego to što će dati moć političkim i korporativnim oligarsima da tuže sve. I sada shvatate što se dešava. Sad zamislite da ste vi YouTube i znate da možete da popijete tužbu. I vi i onaj koji kači video. Dakle, ajmo kažemo ja i YouTube. Da li verujete da će YouTube da dozvoli svaku priču koja se ne slaže sa onim što kaže CNN? Mislite da će to biti dozvoljeno? To se nikada neće ni okačiti. I zbogom ovaj fazon informisanja, zbogom sloboda govora, je za 4-5 godina, pošto niko neće da zaglavi u zatvor, tako zbog neke istine, a svi znamo da i kad bi, na primjer, ja sutra zaglavio zatvor, da ne bi došlo ni 10 ljudi. Da, tako, mislim, to je naša realnost. Svi mi gledamo, znači, ja se ne bi ni ljutio. Ja se ne bi, jer svi mi gledamo naše porodice i naše živote. To je potpuno prirodno. Ali, šta se dešava? Neće više biti ovoga. Zbogom. E, to nama prolazi dok mi stvaramo idole. Dok se mi bavimo, ne znam, ovaj će da nas spasi ili ovaj ili onaj, e, ovaj nam uvali ono na kvarnjaka. Još svi potpišemo. Još su svi potpisali. Zamislite, vi imate 75 miliona, dobro, nisu svi. Da kažemo, najveći deo njegovih prijateljica je to potpisalo, misleći da što je, znači nisu ni sumnjali u njegovu odluku. Nisu ni razmišljali o tome. Kad ode, dolazi ovaj, kaže, još što mi se sviđa ovo što ste potpisali. Odličan zakon. Sad ću ja malo vas da uvatim za ovo dole, pa ćete vi da odgovarate kada budete rekli da evolucija je laž, paf, idemo na sud. Dokaži da je evolucija laž. Jer vi mislite da ćete uspjeti da njih nešto pokaže. Smrt je i na ulici, smrt u bulevaru, sama skok na guzici, mozak je u kvaru. Zatvaraj se pokitno, u kuće i domove, preventivno dobro je za zečeve i somove. Smrt je i na vestima, smrt u reportaži, virus ješ preživeti, al umrećeš od laži. U toplome zagrljaju, u tehnu ne traži, ljubi bližnjeg svoga, sad više ne važi. Pa mi ne možemo danas, mislim, juče sam plako od smeha dok sam se ono oko ovoga prilično iznervirao, jer ovo znači kraj ovog videa, kraj kanala ovog tipa. Sada čitam, znači, one komentare na, ne znam, N1 oko ove boce i sad gledam kako oni svi veruju u to. I sada zamišljam tu situaciju kako na N1, koja praktično svaku vlast ono kriminalizuje, znaš, kao svi su kriminalci, znači, oni su glavni teoretičari logike za dešavanja u našoj zemlji,
ali kada je u pitanju nešto strano, onda svi veruju. Još kao, bože, dakle, ovo je jako opasno, ljudi. Zaista, bez ikakvog zezanja, ako se izmeni ovaj zakon, mi ćemo svi postati odgovorni. I dobit ćete, šta ćete dobiti? Na internetu ćete dobiti većinu ono, bla, bla, videa, ne znam, video o mačakama, video, ne znam, tipa, ovom i ovom dešavanju, događaju. Imaćete, praktično, oni će cenzurisati internet zakonski. Znate? Pa, na primjer, i svi ovi koji su na sada ovim novim mrežama, tako, koji kače videa istine, šta će biti sa njima? Pa i oni će biti potencijalno tuženi, jer niko to ne može, znači, iako je to nama jasno, sve kristalno jasno, mi to ne možemo da dokažemo. Zato nas i zovu budalama, zato nas i zovu teoretičarima zavere. E toga neće biti ako ne budemo uspeli da se nekako izborimo za tu, za taj njihov napad na internet. Ljubi bližnjeg svoga, sad više ne važi. Dosta, svega mi je dosta. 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 Znate li koja je to prefrigana igra? Znate? Joj, obrisali su mene, spasite me, vi ste moji fanovi, mi ćemo sve da promijenimo, zaokružite sekciju 230. I niko ne čita o čemu se ta sekcija 230 radi. Dakle, tužba se ne odnosi na ono što oni pišu, jer je to već sve obrisano. To se sve već briše odavno, zato i postoji dark web. Dakle, jedino što stoji na tom internetu je to što mi pričamo drugačije, vidimo stvarnost od njih, to njima smeta. To njima smeta, ljudi. I to je suština sekcija 230. Znači, informišete se o tome, tražite, ali pazite, dobro čitajte peticije. Jer ima peticija koja vas navlače, na početku vam pričaju kako se to radi o slobodi govora, bla, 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 a zapravo ispod piše sve ono, znači to su isti oni koji su to pisali, ali su na početku ostavili takav deo da vam se čini da su oni protiv. Ne. Dakle, na peticiji mora da piše ono stop. Ako se ikada bude pojavilo, neko je mora organizovati. Dakle, stop menjanju sekcije 230. Inače, zbogom, jedino što će u tom, ako se to bude desilo, a kako smo mi svi aktivni i koliko se mi borimo za naša prava, verovatno će se desiti, jedini način je, postoji način, a to je da se na primjer, Fest TV ili bilo koji kanal, da otvori praktično, da napravi svoj server i da napravi privatan www, privatan sajt sa svojim serverom. To nije jeftino. To nije jeftino. To je i već sada bih zamolio svakog programera, ako neko sluša ovaj sada video, a zna kako se to radi, molim te kontaktiraj. Molim te kontaktiraj me, jer me interesuje da li sam ja uopšte kao ja ovako mali u stanju da sagradim svoj server? Šta mi treba, koliko mi treba da bi, ne znam, 150.000 ljudi gledalo video na mom privatnom kanalu? Jer ovo zaista će biti jedino rešenje, dakle da Fest TV bude privatan, tačnije, možeš da gledaš šta je na sajtu samo ako imaš šifru i lozinku. I ne može niko drugi. I samim tim, pošto ne možeš da gledaš šta je na tom kanalu, znači, nije public, nije javno, ti ne možeš ni da me tužiš sutra. Ako ovo bude prošlo, dakle, moramo prvo da pričamo o tome da ukoliko vidite da se taka peticija potpisuje, da to potpišete, inače, ljudi, zbogom sloboda govora. Svi političari će to prihvatiti momentalno, jer mi njima počinjemo da smeta. Naša logika, naš zdrav razum, to njima počinje da smeta. Jednostavno da smeta. A niko ne želi da se pozabavi realnim problemom, to je ono što ja pričam, a to je da se vidi šta je osnovni uzrok tolikog nepoverenja. Dakle, poverenje se ne stvara tako što sečete one koji vam ne veruju, nego tako što ih ubedite da vi zaista radite dobru stvar. I to je nama, mislim, to je nama kristalno jasno. Ali oni će nama podvući promenu sekcija 230
i vidjet ćete šta će se desiti. Dakle, zamislite da ste vi, da ste vi tamo neko ko se nešto pita u, na primjer, YouTube. Pa nema šansa, znači, odmah Fast TV delete. Znači, neće ošće da se bavi Fast TV-em jer mu to suviše opasno. A svi smo mi suviše opasni. Zamislite, na primjer, šta tek priča Marija S. Ona će da zaglavi u zatvor 100 godina. Na primjer, zamislite, ona će 100 godina da ode u zatvor. Jer neće moći da dokaže. Znate? Znači, ova ranija sekcija, znači, ne dozvoljava oligarsima da tuže YouTube ili Libru ili Telegram. Ne dozvoljava im da tuže. Zato oni ne mogu ništa da urade zakonski. Ako se to promeni, oni će moći da tuže YouTube i mene i Libru, ali YouTube neće ni dozvoliti da bude tužen, jer će uklanjati sve kanale koji nisu ono šalalala bla bla bla. I naravno CNN će moći da priča šta hoće. N1. Znate, oni će moći da pričaju šta hoće. Ali oni već pričaju ono što odgovara svima. Sarofino pokojnoga, eto malo sreće. Ne treba im vino, ne trebaju sveće. U imenom sarkofagu ne treba ni cveće. Za poslednji pozdrav, vide ti ga reče. Dosta, svega mi je dosta. Dosta, svega mi je dosta. Dosta, svega mi je dosta. Smrt, smrt. Tako da, dobri moji, razmišljajte o tom. I evo, još jednom, ako neki programer gleda ovaj video, a zna kako se prave serveri, molim te, piši mi na pisitenafestv@gmail.com ili me nađe na Instagramu goranfestv. I molim te, kogoda si, hvala puno. Tako da, dobri moji ljudi, moramo da prestanemo da uopšte mislimo o tim našim političarima i o tim filmovima koje nam se serviraju da su oni naši zaštitnici. Nisu. Oni gledaju samo kapital. Vidite što se dešava svuda oko nas. Pozdrav.